Dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Borac. Tema današnje preskonferencije je prva utakmica prvog kola kvalifikacija za UEFA-inu ligu konferencija za sezonu 2022-2023 između fudbalskog kluba Borac i ekipe B36 sa Farskih ostrva, koja će se odigrati sutra 7. jula u 18 časova ovdje na stadionu Dr. Milan Jelić. Sa nama su danas šef stručnog štaba gospodin Nenad Palatović i naš fudbaler Goran Zakarić, koji će nam reći svoje očekivanja o sutrašnjoj utakmici. Tako da će nam se prvo obratiti šef struke, gospodin Nenad Palatović. Ništa, prvo pozdravio sve prisutne. Što se tiče sutrašnje utakmice, to je prva zvanična utakmica za nas. Naravno da moram vam da kažem i da ne želim da uzimam nikakav alibi da smo mi u toj utakmici favoriti. Ali ono što mora se uzme u obzir, to je da je ovo naša prva naša zvanična utakmica, da mi izlazimo iz jednog pripremnog perioda, gde smo odigrali samo 4 utakmice, da imamo puno novih igrača, gde neće sigurno biti ni malo lako, jer jednostavno kad se kaže da je ekipa sa Farskih ostrva, mi znamo da to gledamo podcenjivački, ali to je jedan stvarno izuzetan tim, koji je 11 puta bio prvog svoje države, koji je imao svoje trofeje prošle sezone, koji je sad u samom vrhu njihovog futbola i koji sve te derbi utakmice i od prvoplasirane i drugoplasirane ekipe izgubio bukvalno s jednim golom razlike. Znači, malo golova primaju, imaju čvrstu odbranu, znaju da igraju na rezultat, sigurno će sutra doći ovde da pokušaju da se brane, da pokušaju da nas iznenade iz nekog prekida, jer su jednostavno snažni, pogotovo u zadnjoj liniji gde su na prekidu fenomenalni, gde imaju sjajne bočne igrače i da se jako dobro organizovano brane. Prema tome, mi u suštini smo ih dobro analizirali, znamo njihove vrline, znamo njihove mane, ali ono što mene raduje, kažem, ajde, što prvu utakmicu, je volim što igramo prvu utakmicu na našem stadionu, kažem, još jednom žao me što ne igramo u Banja Luci, ali sam sigurno da će Modrića biti sjajan domaćin, da će ovde stadion biti ispunjen do posljednjeg mesta, da će doći dosta ljudi, kako iz Modrića, tako i iz Banja Luke, da nas bodri, da nam daju vetar u leđa, da tu prvu utakmicu pobedimo. Naravno, meni bi bilo jako drago, jer to je moja prva utakmica kao trenera Borca, da ću je voditi zvanična, da ostvarimo rezultat, ali ono što me još više raduje, to je da je sjajna atmosfera unutar kluba, da je sjajna atmosfera u slučionici, da su moji igrači između sebe stvarno sjajno druže. Došli smo dva dana ranije i to se jednostavno vidi. Ja kao trener, i to i zahtevam mojih igrača, jer smatram kad se oni na okupu, kad je dobra atmosfera između njih, da ćemo automatski igrati mnogo bolje. Jer jednostavno ta porodična atmosfera i pravi dobre rezultate. Ono što je jako bitno, svi su mi igrači na raspolaganju, nemam povređene igrače, svi su orni i svi sa nestrpljenjem očekujemo sutrašnji meč. Još jednom kažem, bit će teška utakmica, ali ja se nadam povoljnom rezultatu, jer naravno, kako ja, tako i sigurno njihov trener, uzimamo utakmicu da razmišljamo o porazu. Ja razmišljam samo o prolasku u drugo kolo, neće biti lako, možda nećemo moćemo da dođemo do to neke savršene igre koje ja očekujem, ali kako je u prvom periodu vreme odmicalo, igrali smo prvu utakmicu protiv Vojvodine, gde smo prvo poluvreme odigrali fenomenalno, ali smo tu utakmicu izgubili sa 1:0, drugu smo utakmicu izgubili sa 3:1, to je bilo očekivano, jer su moji igrači na dan pred utakmicu imali dva jako teška treninga, protiv Celja smo već počeli da dižemo formu i protiv zadnju utakmicu protiv Mađara smo pobedili. Tako ako je vreme odmicalo iz utakmice u utakmicu, mi smo bili sve bolji i bolji. Tako se nadam da će, ja se bar nadam da će ova utakmica protiv Farskih ostrva, kad se uzme u obzir da smo odigrali već 4 prijateljske utakmice, ova zvanična biti naša najbolja utakmica od kada sam ja tu i da ćemo uspeti da triumfujemo i da ćemo je pobediti. Toliko. Hvala. Sada će reč preuzeti Goran Zakarić. Pa ništa, prije svega da pozdravim ja sve prisutne, mislim manje više šef je sve objasnio u nekoliko crtica, ono što je bitno da smo svi spremni i svi jedva čekamo tu prvu utakmicu, naravno i kako mi, tako i trener i njegovi pomoćnici sigurno da su donijeli nešto novo u BiH fudbal i u BiH javnost i ja vjerujem da će to biti na jednom dobrom nivou. Što se tiče same utakmice, mi jesmo favoriti, ali jednostavno šef je već ponovio da mi to moramo pokazati na terenu. Imali smo, ajmo reći, nekih 15-20 dana da se pripremimo, mala je pauza bila i jednostavno ta ljetna pauza donosi nekad malo i nekih problema, ali jednostavno uspjeli smo sve da obavimo u tim nekakvim zahtjevima što je šef tražio od nas, analizirali smo protivnika, znamo im i nekakve njihove imane i vrline i mislim da ćemo
kako ja, tako i svaki pojedinac koji isteči sutra na terenu dati svoj maksimum i vjerujem da ćemo napraviti jedan dobar rezultat uz pomoć publike koja, ja vjerujem, neće izostati sutra, pogotovo što opet borac igra Evropu i vjerujem da će doći puno ljubitelja fudbala i borca i u Republici Srpskoj. Gospodine Zakariću, s kojim rezultatom bi bili zadovoljni kao igrač? Pa drugo, malo je sad nezgodno to nešto prognozirati to, jer ponavljam, moramo biti maksimalno spremni i skoncentrisani kako i fizički i psihički, ali ono što kažu ljudi, da napravimo jedan dobar rezultat koji nas zadovoljava, naravno što je više moguće rezultatskih golova, da je to bude na našu stranu, ali jednostavno malo mi nezgodno sad nešto prognozirati, ali ponavljam, bilo koja pobjeda će nam dobro doći, ne najavljujem sigurnost tu, ali jednostavno nisam neki tip igrača koji sad nešto obećava i to, ali mogu sigurno da kažem da ćemo dati svi svoj maksimum i vjerujemo da ćemo mi napraviti taj jedan dobar rezultat koji će nam omogućiti, ajmo reći pod neke navodnike, revanš na Farskim ostrvima. Pitanje za gospodina Antonića, sam da premestim. S obzirom da svi ga dakle, mi smo jedno malo mjesto, urađeno je mnogo u infrastrukturi, dakle, je promijenjena trava i u stvari, jeste li obišli stadion i jeste li zadovoljni, da li će on odgovarati? Sigurno da sam, ja sam jako iznenađen, stvarno, stadion je sjajan, teren je fenomenalan, sviđa mi se tu što nema atletske staze, što ćemo jednostavno biti nam bliži, imat ćemo bliži kontakt sa publikom, kako moji igrači, tako i ja, i jednostavno nadam se da će publika biti naš 12. igrač, a što se tiče terena i stadiona mogu biti jako zadovoljan, tako da sam iznenađen sa uslovima ovde. Imaš da nam prognozirate rezultat ili ono što bi najviše voljeli? Dobro, ja bih najviše voleo da ne primimo gol, a da pobedimo. Sad rezultat koji ne bi da pričam. Ali eto, da ne primimo gol, da se radujem. Prođete, dakle, u narednom. Dobro, dobro. Koga očekujete iz one grupe? Pa sad ja nismo to analizirali, ja mislim to ekipa iz Luksemburga. Da su igrao protiv Matejaža, su oni favoriti, ali kažem, to je jedna ekipa koja, ja očekujem da će oni pobediti, sad je tačno naziv tima kako se zove, da sad ne bi slagao, ali to je opet jedna, ako mi uspemo prvo da prođemo, to je ekipa koja ima 4 Francuza, 4 Portugalca, 1 Brazilca, Alžirca, to je onako možda opet nije neki atraktivan protivnik, ali po igračkom kadru je sjajan. Tako da kažem, ali ne bih se bavio njima, meni je prvo bitno da mi prođemo, kažem, jer po ovoj naša stvarno prva zvanična utakmica biće jako teško, još mi nismo uvatili onu formu, jer tek radimo 20 dana zajedno, odigli smo samo 4 utakmice, sve sam ja to morao da ubrzam, jer ja jednostavno volim da mi pripremi period bude do 6,5 nedelja, znači da bude tu jedno 45 dana, ovde smo samo imali 20 dana, meni fali još jedno 25 dana, još jedno 3-4 prijateljske utakmice da bi moja ekipa bila 100% spremna. Tako da kažem, ne volim da prognoziram ništa unapred, bit će teško, a o sledećem protivniku o tom potom, dajte prvo prođemo ove. Imam ja jednu vesel, delimično vam govorim da su prve utakmice u jednoj najteže, a vi kao juče jedan fudbalera danas kao darovi trener, često ste znali u Zvezdi, Čukariškom, Miškom, Radničkom, Vojvodini, da te prve utakmice dobro prognozirate. Javi li se sada osjećaj u siguran triumf Borca sutra? Znate kako sad? Da sam duže sa timom, sigurno da bi se javio. Javlja se meni uvek pozitivno, ja uvek razmišljam pozitivno, nikad negativno, jer ja kao trener uvek verujem u svoj tim, verujem u svoj stručni štab, verujem u svoje navijače, verujem u sebe kao trener. Tako da, s kim god da igram, i kog god je preko puta mojih momaka, i koji god je trener preko puta mene, ja uvek verujem da ćemo pobediti. Tako verujem da ćemo i sutra triumfovati. Jednostavno, ne zato što podcenjujem protivnika, ne zato što sam nadmen, nego jednostavno zato što verujem prvo u svoje igrače, verujem u svog kapitena, verujem u naše navijače i jednostavno verujem u ono što radimo. I jednostavno, ako Boga ima što se kaže, mislim da bi trebao da vrati ovim mojim momcima i naravno i našem klubu i naše Republike Srpske, naše Banja Luci, da se jednostavno svi zajedno radujemo posle ove prve odigrane utakmice, to je ovo prvo kolo, da prođemo to drugo kolo, jer mislim da Borac kao klub, Banja Luka kao grad i Republika Srpska apsolutno služe da gledaju Borac i u drugom kolu. Neka bude tako srećan. Hvala. Ovo je poljak, bilo skiren, da ste čudili se da je najveća opasnost, da je to nekako nije, da ti sve s druge strane,
čini mi se da ne mogu da odgovore baš na visoki presing, da imaju da su spori u tranziciji, da su spore. Jeste, pa jeste, sigurno da vam, njihov najjači deo tima je taj gore, taj romb, što da kažeš, dva krila, špici, pošpici, pogotovo polja koji se sve vrti oko njega, gde ono organizuje igru, gde jednostavno jako dobro dolazi iz drugog plana, gde dobro napada prostor bez lopte i jednostavno njega moramo zaustaviti. A što se tiče to neko presinga, pa jednostavno ne, naravno, mi igramo kod kuće, sigurno ćemo napasti u prvog minuta njihovu ekipu, gde jednostavno možda, da kažem, ako im se gleda loši deo tima, ako postoji loši deo tima uopšte u njihovom timu, da kažemo, ta zadnja linija je možda malo sporija, ali jako dobro duel igri, dobro skok igri i imaće problem, ima možda problem sa tom nekom brzinom, ali tako da ćemo sigurno prvu minuta napasti i pokušati da mu gol što je premoguće. Šalao ste i na pripremama sa tim raznoradnjima, ja sam u nakon tata rešao na plan 9, isto da ćete sutra biti u vrednosti stvari. Pa je... Da, koliko god njima bilo jače, da gore linija nama je šača. Da, pa dobro, mislim, ja apsolutno najviše verujem u svoj tim, najviše verujem u svoje igrače i jednostavno smatram da smo bolji tim, što je, ali opet kažem, da igram protiv sad, ne znam i koga, ja bi opet rekao smo bolji tim, jer jednostavno moji igrači moraju da veruju u sebe i u fudbalu svako može da pobedi i ako verujete u sebe, onda i pobedite. Tako da ćemo sigurno biti ofenzivni, znači ništa, neću menjati mnogo sastav, igraćemo napadački, mislim, jednostavno sa gore i ovom i sa Zakarom i sa Melegom i sa Tatarom i sa ostalim igračima, tako da ćemo prvog minuta biti ofenzivni i pokušati što predamo gol. Gore li je ovo, znate, pola godine, znate, ako ste reći da se otišao, ali ovo je dosta novih igrača i kada je sad pokus je vratno bio da bi pojedini dobro su igre s linije tima, evo da se svoj kugla, kako te bi gleda na kom ste sad ovo što se tiče, znam da je što je gore da je palo te desa, nisam sigurno malo da je to pokuza treba, ali pa je sigurno, kako je šef došao, sigurno da je došlo i mnogo igrača novih, koje mi nešto znamo ih preko, ajmo reći, TV ekrana, pojedince smo gledali, tako da jednostavno bit će, ono, šef sigurno imao težak zadatak da nas uklopi sve, jednostavno 7-8 igrača novi je tu koji treba da se uklope, ali mislim da su imali, eto, što je šef rekao, malo nam je falo, možda još nekih 15-20 dana da uklopimo to sve kako treba, da se malo više upoznamo, ali mislim da i ovih 20-ak dana kroz te 4 utakmice u Sloveniji pokazalo da smo sve više na boljem nivou i mislim da jednostavno sutra trebamo zaboraviti to da se nešto desilo, da su došli igrači novi, jednostavno trebamo svi da budemo koji jedan i da sutra damo sve od sebe i ti novi igrači koji budu u sastavu i nas nekoliko koji smo već tu, ajmo reći, domaći. Tako da jednostavno mogu reći da smo na jednom solidnom nivou i mislim da će to iz utakmice u utakmicu tek da raste. Ako nema, prestanemo. To je to.